Zahvaljujem se na ovom priznanju za uspeh i ovo nije samo moj uspeh lični, već i uspeh za grad Pirot, mislim da se svojim delom doprinela time. Zahvaljujem se braći i sestrama iz Rotary kluba koji su me podržali u ostvarenju svoga cilja i prepoznali i na kraju su mi nagradili, dodali mi ovo priznanje. Hvala puno, hvala za to.